Gledate RTS. Izvinjavamo se zbog pauze u planiranom programu. Molimo vas ostanite na kanalu za hitnu poruku iz Ministarstva odbrane. Gledate RTS. Izvinjavamo se zbog pauze u planiranom programu. Molimo vas ostanite na kanalu za hitnu poruku iz Ministarstva odbrane. Vanredno, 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 vanredno. Ovo je hitan prenos. Australijski zombi virus je stigao u Srbiju i populacija brzo pada. Globalna katastrofa je u toku. Sve osobe koje mogu da dobiju ovaj prenos da osiguraju da su zaključani u bezbednom ograđenom mestu pun zaliha za barem dve nedelje. Nuklearne detonacije nastavljaju da se dešavaju u gradovima oko celog sveta. Komunikacije su bile ozbiljno pogođene i stanje mnogo gradova je nepoznato. Horda zombija pod vodstvom nekoliko titan stalkera su napali Knez Mihajlova. Veruje se da se dogodilo nekoliko hiljada žrtava. Ako ste u blizini Knez Mihajlova, povlačite se u siguran prostor ispod zemlje odmah.